U članu 34 od 100 miliona evra na predlog ministarstva nadležnog za poslove finansija, a radi nastupanja eventualno ili otklanjanja posledica vanrednih okolnosti koji mogu da ugroze život, zdravlje ljudi i tako dalje, da prouzrokuju štetu. I opet, i kada je ovo na dnevnom redu i u pitanju, opet nam nedostaje izveštaj o trošenju sredstava vezano za one poplave koje su se desile u Srbiji pre već 3 godine. Nije stanje onako kako se predstavljalo u medijima. I danas dan u Kruplju imamo nezavršenih objekata, imamo kuća koje nisu popravljene, iako su bile zaista oštećene u poplavama. Jednostavno, nikako da dođemo do ovog, govorite svi o transparentnosti, ali nikako da dođemo do toga da stvarno jednom kažemo, evo ljudi, ovo je ovako, ovo je koštalo ovoliko, dobili smo ovoliko para, ovoliko kredita, ovaj nam dao, onaj nam poklonio, onaj nam pozajmio. Dakle, nemamo ništa konkretno na osnovu čega bismo mogli da zaključujemo da ćete vi i ova predviđena sredstva, ne daj Bože da zatrebaju, ne daj Bože da zatrebaju ta sredstva, ali mi moramo da znamo kako su potrošena ona koja su takođe, ne daj Bože, nažalost trebala i koje nismo imali. I onda naravno se postavlja pitanje u ovom kontekstu kome to smeta pomoć Ruske federacije, njihovog ministarstva za spoljne poslove. I danas dan se to provlači kroz medije i kroz pojedinih političara i tako dalje. Dakle, fali nam više informacija i podataka da bismo rekli da vam verujemo. Zahvaljujem, koleginice Radeta.